Bez plaća od drugih emisija jača, znaš da Ogi je paca i tačka. Show, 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 svi za sto, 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 tebe palimo, idemo. To je show, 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 svi ga gledamo, late night show, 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 here we go, here we go. Allora. Dobro večer svima, dame i gospodo, vidjeli ste možda i u najavi, možda ne. Večeras je jedna aktualna mlada ekipa, ali koju ljudi, žene i muškarci koje vole sve generacije. Predstavit ću prvo dame, sa moje desne strane Teodora Džekverović. Sa moje leve strane Milena Čeranić, jedan sam je prepoznao. Sa fenomenalnom perikom. Ne bi ni majka, ne bi ni majka. Da to perika? Pa šta te, a što, kako tako otkrivaš, sad pričaš svašta nešto? Nije to perika. Nije, što, da kažem jeste. E, hvala ti, Vuče, jeste perika. Pored nje, ja sam ga nazvao Vukašin mobitel, skraćeno Vuk mob. Air mob. I pevač Lapsus benda Emir Alicković, tako da. Lepo je ovo večeras, kao imamo ljubitelje, žena, ljubitelje, znači to su ljubimci žena i ljubimci muškaraca. A imamo i ljubitelje žena i ljubitelje muškaraca. Tako se kaže, da. Ako tako stoje stvari. Dobro ljudi, jeste dobro? Je sve okej? Nikad bolje. Večeras ćemo otkriti neke stvari, jer evo, konkretno da vas odmah pitam, jeste vi u vezi ili ne? Nije interesantno da nas odmah pitaš. Samo kratko, uvod, evo, jeste? Ne. Ne. Ali ste bili u vezi? A smuvali ste se u ovoj emisiji? Ne. Upoznali smo se u ovoj emisiji. Dobro, a posle mi... I žargonski rečeno, više u žargonu, mrzeli smo se. U emisiji? Ne u emisiji, nego nismo baš imali jedno drugom lepo mišljenje. On je mislio da sam narkoman, ja sam mislio da je umišljena krevetina i funkcionisalo je savršeno ko. A čekaj, kad ti mišljaš o njoj da je umišljena krevetina, a ona da stigne raspali narkoman, kad se to promeni, uvidiš što je simpatičan dečko i vidiš kakva divna devojka. Kad, šta se desi? I do mržnje ima tako malo. Pa ne, a šta se desi to? Nemam pojma. Upoznali smo se, seli smo, pričali smo i videli smo da zapravo uopšte nije to tako kako izgleda. Predrasude balkanske standardno. Samo upoznavanje. Tako je, da. Ja šta? Dobro, kod vas je malo drugačija priča, vi nemate veze jedno s drugim, nikakve, mislim, emotivne, osim što se bavite muzikom, je tako? Teodora, na tvom ljubavnom planu, ja sam mislio iskreno da si se ti pomirila s Anđelom, ali si ti meni rekla da ne. Da, pa ovaj... Šta da? Dobroveče svim gledalcima, dobroveče tebi. Dobroveče, Teodora, kako si? Ja super, ti. Super, hvala na pitanje. Jesi pomirila s Anđelom? Ne. Ipak ne? Ne. A što je bilo na tvojoj promociji? Pa zato što me poštuje, poštuje moj rad, veruje u mene od samog početka. Došao je kao drug. Tako je. Kao podrška. Jedna velika. Da li si osjetila nešto neobično kad si ga videla? Ne, bilo mi je mnogo drago. Zato što on najviše zna kako mi je bilo i u zadruzi, koliko sam ja sve ovo želela. Tako da bi bilo ponižavajuće da nije došao da podrži mene. Dobro, lepo njega svaka čast. Jeste, stvarno. Emira, tvoj ljubavni život, to znaš šta? Vidi, svidi, ne vidio. Ja, sve jasno. Šta je sve jasno? Nema ništa. Šta nema ništa? Pa sam se radi, čovječe. Ti si ono single. No tako. Single si? Dok ne kupim neku vilu na Brijunima, ništa. Ništa. Onda staješ, onda ćeš da se smiriš i to je to. Tako je. Dobro, okej, jel ovaj, dobro, sad si nijedna devojka neće ljutiti koja gleda što si rekao da si single. Neće, neće. Tražim ja devojku. Tražiš? Finu, poštenu. Kako Kako si skroman, ej! Kako skroman, dečko!
Pa to je za svaku pohvalu. Majke mi, sad sve majke te obožavaju, sad čerke, to je to. Pa nije skroz okej da želiš i da veruješ. Da. I postoji mogućnost, velika mogućnost postoji da ćeš naći. I bit će. Da. Bit će dobro. Bog daje, narod ne veruje, raz da bilo. Tako je, dobro. Dobro, vidjet ćemo, možda zamrziš nekog u emisiji, što je dobar polaz, ali vidjet ćemo sad, ne znam, okej. Tako kažu. Ajde prvo da vas malo razmrdam, te jezik, vilicu i to, taj trakt. U igri koja zove reci bilo koju reč, igraćemo se zanimanje. Okay. Znači, kažete zanimanje, idemo u krug, ko ponovi ili zabaguje, ispada. I 100 eura mora da mi da. No, ne možemo krenuti od... Što nema šanse, nema 100 eura. Sve album si izdala, vrate, na YouTube, imaš, pa, radila si 15 spota. Izdala album, žena platila sve živo, šta će sad pa da? Pa da, posle to najteže da se promoviše, tu dinara nema. Nemoj sad u najgoroj situaciji da je kažeš. Krećemo zanimanje od Emira. Mehančar. Pevačica. Pekar. Glumac. Baler. Čistač. Stilista. Stolar. Montažer. Rukometaš. Odbojkaš. Igračica. Toni, da. Krojač. Košarkaš. Hokejaš. Pa sad sporto ima zanimanja. Ajde, čuti. Sad ima je sportista. Biciklista. Ne možemo to. Vidi ovog. Pa zanimanje, nema što, to su sve sportisti. Dobra, ajde. Zanimanje, rekli smo sportista. Slikar. Ekonomist. Inženjer. Poljoprivrednik. Alkoholičar. Dobro, ispao si, idemo dalje, ispao je. Ne može biti alkoholičar. Kuhar. Kuhar. Šta sam ispao, jel? Pa kako alkoholičar zanimanje? Pa ne, pa ne može biti zanimanje alkoholičara. Mislim, okej, ali... Mislim, razumijem te, ali... Jedan ako radiš, na primjer, u nekoj destileriji, pa moraš da piješ, da ti je to zanimanje, ali to je... Tester alkohola. Dobro, idemo dalje. Konobar. To sam sad teo da kažem. Ajde. Dobro, kondukter. Domaćica. Stočar. To nije zanimanje. Izvini, jeste. Nije zanimanje, jeste. Domaćice. To je stanje. Jeste. Jeste zanimanje. To nije stanje, to je zanimanje. I to se ne poštuje. Ko se ne poštuje? To zanimanje. Dobra, vidi domaćica. Dobro, da još jednom ne mogu. Ja već ne mogu, odustajem. Stočar. Stočar? Da, pa moraš još drugačije, daš. Pa menadžer stada. Dobro. Ne, odustajem. Borite se vas dvojica. Menadžer. To sam ja dala da kažem. Kompozitor. Advokat. Sudija. Čekaj, izvijem. Sve dok saradnik. Ne, porota. Šta bre porota? Pa zanimanje. Porotnik. Da, porotnik. Astronaut. Astronaut. Brate mi, pisac. Dirigent. Bočar. Šta? Bočar. Aha, dobro, okej. Okej. Meni se ovo mora da ispati. Sad ne može voćer. Nemojte više, ajde ja jednom pobjedim u životu. Dobro, aj pobjedio, sjajte. Pobjedio. Dobro, znamo, odreži. Nisam sumnjao. Ali ti što nije rekao, profesor, ovo, ono, nema veze. Idemo na sponzore i... Onda ćemo stvarno da popričamo. Tijana, dobroveče. Dobroveče, dragi gosti, dobrodošli. Da krenemo sa našim dragim sponzorima. Ono čime su naše dame oduševljene, to je Folinomel. Super stvar ukoliko imate problem sa policističnim jajnicima, sa aknama, miomima, ukoliko imate više kilograma, obavezno posjetite njihov Instagram profil, a dostupno je u Srbiji i Crnoj Gori. Tu je i Trivunova rakija, nešto najbolje sa juga, a ti imaš nešto... Da, evo ja da kažem, da. Putin. Da, ovo je Putin je dobio ovu baš ovakvu rakiju. I naša ekipa trenutno... Ček, Teodori, neko priča na telefon. Teodora, izvini, molim te. Ne, priča zadruga. Gledaš tajno. Ne, nego mi je sad izašlo i krenuo te neki klip. Izvinite, molim vas. Izvinite, molim, sred. Uglavnom, naša ekipa... Nije, naša ekipa trenutno u Moskvi, moram da kažem, u posjeti Milošu Bikoviću. Vidjet ćete ekskluzivno kako on provodi dan u Moskvi za jedno dve nedelje, 26. kad će da on biti gost u emisiji sa ekipom filma Balkanska međa. Ok, idemo dalje, hvala. Ja se izvinjam, javim se svom menadžeru. Lepo. Restoran Mokum u samom centru Beograda, u hotelu Amsterdam, na 7. spratu. Ima svoj parking, internacionalna kuhinja i nekoga ćemo poslati na večeru. Voucher za dvoje. Tako je, oba. 7. sprat, skroz restoran u staklima, vidi se ceo Beograd. Fenomenalno mesto. Tako je, ceo Beograd svidi, a tu je i naravno Vajkiki, vaše pravo da izgledate lepo, budete obučeni kao Ognjen Amičić, na primer. Kao neki direktor firme neki.
A ukoliko idete na Koponik, obavezno posetite hotel Putnik. Mi smo već bili u poseti i bilo je sjajno. Jeste, to je to i afrička šljiva. Naravno. Mislim da su vas sve rekli. E, odmah najteža igra. Može. Ja šta? Odmah u glavu. Publika ovo voli. Sad ćemo otkriti o vama neke jako bitne stvari. Ajde. Ko ne sme da odgovori, znate pravila, mora da pije određene gadosti. A baš su gadosti. Tipa, Semfi Domestos. Kakav Domestos? Domestos? Pa ne možeš pravo. Pa šta je? Kakav šta kao nikad? Ne lupete gluposti. Pa da, to je fora. Ali mala... Ne, da. Ali mala... Ti stvarno padaš na tu foru. Ne, ali mala je kuđija Domestosa. Samo da te odčepi. Nije ona da se otruješ. Ja krećem od sebe. Ja verujem. Ono što pričam istinito je. Tako da... Siguran da ste odredili dobru dozu za ne utrovati, samo se očepiti. Ja probao, da. Dobro. Bez veze, stvar ima gadosti. Senf, loza, peperoza. Ja sam dobra glumica, nemoj padnem u nesvest da mi povere. Šta ste to istetovirano na prstu? Evo, vidi, pročitaj. Čudo. Top. Ok. Može. Moćemo Teodore. Može. Ajde. Teodora, da li si nekada vodila ljubav pijena? Pripita. Evo ko se smeje, ko je birao pitanja. Evo ti. Pošto stvarno ne želim da pričamo o svom iskustvu. Ne želim pričamo o pijanstvu. Au, ne znam šta je. Molja, možda bolje da ispričaš. Ipak. Pa kako reći da? A šta, to je odgovor da? Govori sa da ili sa ne. Ne. Po što ne, pa smo gledali u zavrži da se olešite. Na žurci se olešite, dođete u sobu. Ne, ne, ne. To se mi računa. Čekaj, čekaj, čekaj. Bolje je da kažeš normalno, pa ja te molim, znači, ja to nisam radila u zadruzi, tako da... Mogu da preformulišem pitanja? Ajde. Da li se nekad desilo da se posle romantične čaše vina... Rekla sam pripita, može i to. ...vodila ljubav nežno sa svojim dečkom? To je jako lepo, da. Da. Tako da. Stvarno, ovo mi malo da se napi, molim. Pregrubo i tako. Kakva grubost, ne daj Bože, sačuva me Bože. To je... U Amidžiju nikako. Svašta, baš sam. Da. Emine, nastavljamo sa neobičnim pitanjima. Možeš onda uvek da preformamo. Navedi najneobičnije mesto gde si vodio ljubav. Aj, čoveč. Znaš, aj most na Drin Čuprije. Ali samo sam se ljubio, majke. E, ispod mosta. Životaj malo, djec. Jes, majke. Znate, nemamo odgovor i dalje. Ne znam šta mi pričaš. Gde si se ljubio, gde si vodio ljubav? Treba mi pomoć. Na mostu vodio ljubav ispod ljubija. Zvini, ti znaš što znači voditi ljubav? Da. Znaš što znači voditi ljubav? Pa ne mora sam čin onoga da bude... Tebi je samo to u glavi. Ne, ne, to spropite da probijem odmah. Ne, lepo ti odgovorim. Šta je bilo na Driniću prije? Mislim, ljubio sam im 15-14 godina, čoveče. On je vodio ljubav, tako malo da vodi ljubav. Koje je bilo pitanje? Pa vodio sam ljubav, čoveče, pa volio se, šta? Tačno, upravo je čovek. Da preformulišemo na i osek. Ja si ti, prvezna, gud. Najme, običije mesta da je vodio ljubav, ljubio sam na mostu, kaže. Znaš šta je na Driniću prije knjiga, čoveče? Jeste na knjizi bili, ležali ste knjiga ispod. Pa ne, ne, kapir, znam se... Ispod tog mosta, razumiješ? Ne kontaš. Kontam, si se ljubio. Da. Joj, ne, ali odiša ova noć kulturom, to je film. Pre svega, romantikom. Da, apsolutno. Milena, navedi... Moram da ti skinem naočar, pogledaj u oči. Navedi ime muškarca koga si najviše voljela do sada. Andrija Ćeranić i Marko Gročić, moja rođena braća. Emotivnog partnera. Izvini, molim te, rekla si muškarca. Evo, emotivnog partnera. Izvini, ja sam odgovorila na pitanje i mislim da je to potpuno ok. I naravno, Dragana Ćeranića ne mogu da izostavim, to mi je tata. Ne možemo tako razgovarati. Čak sam ti trojicu navela. Pa ne, a koga od njih najviše voli? Ne, izvini, molim te. Tat. Izvini, molim te. Rekla je muškarca. Nije rekla emotivnog partnera. Dobro, od njih trojice. Toliko. Od njih trojice? Pa kako da razvoj? Pa kad budeš dobio drugo dete, onda ću te ja pitati koje više voliš. Pa prvo, normalno. Ne. Už svašta, pa naravno, prvo dete valje najviše voli. Ne. Svašta, to je laž. Evo, pogledajte svi u vašim porodicama, ako neko ima starijeg vrata, s kim ima više slika? Kod mene sa mlađim bratom. I više vole mlađih brata. Da, to sad ti misliš tako. A ne, da otvaram neku drugu temu. Jao, samo da dobiješ žensku sledeće, pa ću da te pitam šta ćeš više i kako da voliš. Da li si nekada delio postelju sa dve ili više žena u isto vreme? A da nisu rodbina! Molim te, emotivnih partnera. Da nije došla rodbina. Opa! Da nije rodbina. A šta ti kao nisi? Nikad. Daj bre. S dve žene odjednom... Znaš koliko je ko? Mnogo je dobra stvar.
Ja pa ako da, nisi, ja... onda si želeo 100%. Pa mi... Ne postoje muškarac koji ne ali, želi, ajde. Ali znaš koliko je to nehigijenski? Znaš koliko je to dobro? Koga pokrivo što je nehigijenski? Kad smo kod kulture. A odakle znaš? Pa ne mogu zamislim, ono, pojubiše se, da, pa se zatvori krug. Ne, odakle ti znaš da je to nehigijenski? Pa što mi treba sa luč? Možda su ove prečiste. Dobro, ajte, okej. Stara, znači, okej, prečiste. Evo mi ti sad tu kao. Dobro, redu je, da. Aj, druga tura je možda bolja pitanja. Teodora, navedi najskuplji poklon koji si dobila od nekog muškarca. A da nije njegovo srce, molim. Ako nije problem. Ja stvarno nisam dobijala skupocene poklone. Sat od bivšeg dečka. To je, da kažem. Bravo. Rolex? Nije. Okay. Nema potpitanja. Dobro, nema veze. Mislim, ako ono... Nije važno uopšte. Ja lupetam. No, sve je okej. Okay. Dobro. Emire. Emire, da li ti je muka od količine bendova koji imaju bend po imenu? A nije. Ovi naši su bendovi stvarno fini. Svi su top, svi dobro radi, svi su profesionalni, svi su fini mods, tako da sve jedno... Sve a si ti morao to uz lapsu za taj ši bend? Mm. U šta fali bit bend? Pa više je pjevača nek bendova. Sada. Dobro, onako i za ulaz. Lakše i proća i sve... Ali Jana, vi ste mogli baš samo se zovete lapsus. Živa istina. E pa nije to loše, znaš. Možda vremeno sam promijenimo. Isto što je miligram, ono, znaš, miligram nikad nije bio bend. Pa nije. Znaš. A vidjet ćemo, nije to loše, znaš. E pa sad, ja ovdje dajem primjer. Znači su inostranstvo se Coldplay zove Coldplay bend. Da. Nema potrebe. Znači, lapsus. Pa da, znam se da je Crvena jabuka bend. Pa je li tako? Ali njih niko u narodu ne zove lapsus bend. Svi zove lapsus, da. Onda izbriši bend. Onda izbriše. Da. Izbriši i imam jednu baš jadnu foru. Kako se zove tvoj bend preko leta? Kako se lapsus bend zove preko leta? Raspus bend. Raspus. E baš kretenizam, jedan koji sam dobio. To ti sad smislio. Nisam sad, neko mi je poslao. Nema izde, ajmo. Milena. Milena. Navedi dva frajera sa domaće javne scene na koje si se ložila kao tinejdžerka. Momčilo Bajagić, on je moja prva ljubav sa 5 godina. Sam bila jako zaljubljena u njega. Prestrašno. Moja druga ljubav je Aleksandar Đorđević, naš selektor, koga pozdravljamo ovom prilikom. Možda sam plačao gledao. Verovatno. Ok, krenula mu suza sigurno. Dobro, ok, hvala ti. Ne, stvarno, pa izvini, molim, to je stvarno jesam. Pa dobro, jeste, to je istina. I svi su volili uvijek i Bajagu i Sašu Đorđević. I ozbiljno ih pamtim. Da, bravo, hvala ti. Vuče, još jedno za tebe. Da li je bilo nešto između Kije i tebe, osim prijateljstva? Da sve naglasim. Nije. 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 Je to kao Čolina pesma ova? Tamara, Nije. Ja i Kije smo prijatelji i to je to. Mislim, bili smo prijatelji i to je to. Pa znači, bilo je prijateljstvo. Pa rekla sam osim prijateljstva. Ne, rekla osim prijateljstva. A osim prijateljstva? Nije. Ništa. Dobro, okej, hvala. Hvala. Dobro.